Recap je u stvari ideja koju sam ja dobio početkom ove godine u tipa negde februaru-martu mesecu. Blejali smo na planini jednoj, društvu, ja, devojka, i tad je već krenula ona korona i ono sve, i malo smo bili u šoku, iskreno, nismo znali šta nas čeka. I tako smo se tu zezali se i kao, šta korona, ovo, ono, ma ništa to. I onda su krenuli jednom, ono, kako smo bili tih nekoliko dana na planini, malo čuješ neku vest, nešto se desilo, ovo, ono, pa sam da pitaš da li je to stvarno tako, da li nije, ovo, ono, i onda kao, sedimo jedan dan i kao, aj, trebalo bi da napravimo bukvalno spisak događaja, šta se sve dešava, i kao napravimo film o tome, jer ovo smo definitivno negde mogli da pretpostavimo da neće biti kraj tu u februaru kad se desilo. Pa događaj, vidi, ja kad sam krenuo da vadim klipove za film, krenuo sam mesec po mesec i skonto sam da zapravo ima mnogo događaja koji se desili ove godine i koji su jako bitni, ajde da kažem, na svetskom nivou pre svega. Preko 50 klipova sam ja izvadio i onda sam tih 50 morao da skratim na još 30, pa je otprilike negde 30 stalo u ceo taj film. A definitivno, ako bi me pitao koji je meni ostao najupečatljiviji, to bi definitivno bila eksplozija u Bejrutu koja se desila negde u avgustu mesecu, 4. avgusta, ako se ne varam. I ne znam, mislim, najveći utisak mi je ostavila iz razloga što ti klipovi koje sam ja vadio za taj događaj, odnosno za tu eksploziju, su zapravo bili klipovi koji su snimani prosto iz ruke ljudi koji su snimali storije ili neki koji su imali svadbe, i onda vidiš autentičnu reakciju svih ljudi koje zadesi ta eksplozija, koja je ili bila tu blizu njih ili negde u okolini, i oni ipak to prežive i onda su totalno u šoku, i definitivno to, ja mislim da je nešto što imaš osjećaj kad gledaš te klipove, bukvalno kao da si tu u tom trenutku i da će i tebe da pogodi ta eksplozija, i tu mi je definitivno ostao najveći utisak, taj događaj. Pre svega hvala ti na lepim rečima, ali morate ispravim jednu stvar, ja sam najmanje Beograđanin od svega, a ponajviše Sarajlija. Mislim, rođen sam u Sarajevu, ali odrastao sam u Kanadi, ja sam u Beogradu proveo malo više od pola svog života i to je to. Ne bi da oduzimam tu čast beogradsku od pravih Beograđana. A što se tiče filma, ne, vidi, film, ja kad sam dobio ideju za film tad u februaru-martu mesecu, nisam ni očekivao, prvo nisam mislio da ću ga snimiti, evo iskren da budem, nisam mislio da ću ga snimiti, mislio sam da se neće desiti dovoljno događaja, nekako sam se u stvari potrebno nadao da će ova godina negde da se smiri negde do proleća i da će moći normalno na letovanje negde da se ide. Međutim, kako su stvari odmicale, tako sam ja sve više dobio želju da krenem u snimanje, odnosno u proizvodnju tako nekog filma. Malo sam se bojao iskreno kako će to sve izgledati, iz razloga što, naravno, kao i svaka ozbiljna filmska produkcija, tu zahteva mnogo opreme, mnogo svetala, kamera, mnogo ljudi, i malo sam se bojao da li je to moguće izvesti samo sa malom ekipicom od nekoliko drugara i nekoliko prijatelja koji su tu da pomognu da ulete za tako neki projekat. Međutim, evo, napravili smo film ne smijem da kažem koliki je budžet bio, to je sramotno mali budžet za film, i da ga zovemo filmom uopšte, ali uspeli smo da napravimo to nešto i nadamo se da će se svidjeti publici. A što se tiče kreativnosti, nema tu ovde u ovom slučaju kreativnosti, jedino što smo htjeli da napravimo priču, da to bude, da ne budu samo nabacani klipovi u smislu, evo sad ćemo da vam pokažemo svi događaje koji se desili u jednoj godini, nego da napravimo neku priču da tu upotpuni cijel taj događaj, odnosno da cijel film ima neki tok. Pa znaš kako, moraš od nekada da kreneš. Znači, ne možeš da kreneš od ogromnih Arri Alexa kamera, od Red kamera, od 4K, 6K rezolucije. Moraš da kreneš od nekog osnova, a osnov
nije uopšte ni kamera, osnov može da bude i telefon. Osnov mora da bude ta ideja koju imaš u sebi, koju treba da pretočiš u nešto. Hvala Bogu danas ima toliko socijalnih mreža i toliko mogućnosti da iz kuće napraviš nešto što pre svega može da bude inspiracija drugima, onda i tebi da nastaviš dalje i da prosto iz dan u dan ideš napred i unapređuješ svoje znanje, unapređuješ samim tim i opremu, a da se ponajmanje brineš o poslovima, o toj nekoj finansijskoj situaciji, da li će mi oprema biti dobro, da li će svetlo biti dobro, da li će ovo, da li će ono, opustiš se i uživaš u tome što radiš. Ako ne uživaš, onda nema poente ni da radiš. A što se tiče opreme, pa evo, ni mi nemamo za ovaj film nikakvu opremu posebnu. Mislim, to nisu kamere od 4K rezolucije, to nisu kamere od 6K, to nije rasveta koja možda osvetli stadion, to je prosto 2-3 svetla, jedna kamera i malo kreativnosti i mnogo odgledanih filmova i serija. Tako da, prosto poruka koju bi ja imao za mlade ljude koji tek počinju, ljudi, samo snimajte. Snimajte i fotkajte i vremenom će doći sve. Jeste, ova priča, mislim, ja verujem da je svaka priča, svakog filma ikada definitivno, bar za scenaristu, priča negde iz njegovog života ili iskustva, pa tako i ova, definitivno tu postoje događaji koji su u samoj priči, znači ne događaji koje sam ja ubacio, nego događaji u samoj priči koji su, uslovno rečeno, usko povezani sa godinom kako sam i ja doživao. A u 3 reči kad bi sebe morao da opišem, kreativan, naivan i duhovit. Pa izabrao sam Plavušu zato što je nekako upečatljivija za ovakav film. Deda Mraz je sam po sebi crveni i beo. I mislim da bi Crnka manje bila istaknuta u filmu u odnosu na Deda Mraza. Ovde je bio cilj da se oni podjednako istaknu. Pa 2020. godina je jedna jako, da kažem, čudna godina, gde pored svih ovih loših događaja imaš zapravo jako dobre stvari koje se desile ove godine i te stvari doprinose, ja bih rekao, razvijanju karaktera kod čoveka i neke svesti o svojim mogućnostima. Pre svega znamo da je ova godina donela dosta gubitka radnih mesta, dosta oscilacija u porodicama i definitivno ako bi sumirao godinu na taj način, onda ne bi mogu da kažem da je bila dobra. Ali kao i za svakog zla uvijek postoji neko dobro, a dobro što se desilo u ovoj godini, ajde da kažem generalno za društvo, je to što smo naučili da smo tu jedni za druge, da možemo da pomognemo jedni drugima i da pre svega možemo da se oslonimo jedni na druge kad je to potrebno, a mi znamo da smo društvo koje je relativno razjedinjeno, da ne kažem, i onda bukvalno neke prirodne katastrofe i neki trenuci nemoći su zapravo ti koji nas ujedine. I mislim da je to zapravo doprinelo ovoj godini da, ajde da kažem, uslovno rečeno, na neki način bude dobro. Što se tiče saveta, pa ja kad sam krenuo u realizaciju ovog projekta, nisam uopšte znao dakle da krenem, jer ja nikad nisam snimao film. Bio sam na setovima za reklame, radio sam reklame, bio sam čak i na setovima za filmove, ali na samo delovima gde sam ja učestvovao kao glumac ili statista i onda nisam video cijelu produkciju u smislu odakle se kreće, šta prvo raditi, kako se ponašati, kako ovo, kako ono. Nego sam prosto išao po osjećaju, malo sam se savjetovao naravno sa porodicom, sa drugarima da vidim šta misle i uradio sam jednu jako zanimljivu stvar koja ne znam da li je ikome ikada pala na pamet, a to je otišao online na prosječan sajt za chat i kako koga uhvati na tom chatu,
umjesto da pričamo dakle smo, šta smo i kako tako dalje. Ja sam ljude bukvalno doslovno rečeno smarao storylineom za film. Da vidim da li to ljudima koji ja ne poznajem, ljudima koji su totalni stranci anonimusi, možda se svidi kao koncept, kao ideja. I u trenutku kada sam dobio pozitivan feedback, tad se u stvari i mnogo više povećao hype meni da zapravo snimim to, jer sam tu vidio potencijal. A savete najviše slušam mamu. Druženje mene i Paka Braseta potiče još iz davne 2012. godine kada smo se našli na Četruletu i onda smo krenuli da šalim se, išao smo u razrednom odeljenju u srednju školu, muzičku, i odatle ga znam ga pre nego što je bio Baka Prasa, znam ga dok je bio Bogdan Ilić. Pa Bogdan mi je rekao jednu cool stvar, a to je da se ne opterećujem. Jer ja kad sam mu pokazao film pre nego što je izašao, trebalo mi je njegovo mišljenje iz razloga što on već dugo u snimanju, dugo u tom svetu, razume YouTube, razume algoritam YouTube, razume kako YouTube diše i funkcioniše, uostalom i živi od toga. I onda mi je trebao savet na što da obratim pažnju tokom snimanja, na što da obratim pažnju tokom produkcije, odnosno tokom i montiranja i tokom izbacivanja samog videa, gde sam dobio najbolji savet, samo se pusti ga nek ide. Pa ćeš vidjeti, ako krene dobro, krenu, ako ne krene dobro, to je samo još jedan u nizu filmova koje ćeš izbaciti, odnosno klipova. I mislim da je to zapravo najbolji način kako doći do uspeha na društvenim mrežama. Pusti da ide, pa kud puklo da puklo.